Bivša reality učesnica Dalila Dragović mnoge je zaintrigirala kada je objavila novi story na Instagramu. Dalila je, pored toga što ne krije novu vezu sa Lukom Nikolićem i zaljubljenost, podelila i odlazak iz Srbije. Ona je porukom gde se vidi da leti u Hamburg objavila na Instagramu. Pa pa za koji dan? Odlazim uskoro, vreme je za nova dešavanja, napisala je Dragovićeva na Instagramu i nije precizirala kada će otputovati i kojim povodom.